Petar Ćirić, bezbednost. Dolazim samo da razgovaram. Ulazim. Polako. Ono što je tačno kod tog Petra, koga ja tumačim, i zašto je on meni negde bio zanimljiv, ta prošlost od koje nikako ne uspevamo da se oslobodimo. I znači, prošlost koja, iako je davna, konstantno manipuliše nama, a da mi toga nismo ni svesni, u prezentu, a određuje i tekako naše postupke i akcije u futuru. Ta trauma iz njegove prošlosti njega čini možda nešto ranjivijim nego ostale likove koje srećemo i samim tim donekle otvorenijim da pokušava i da možda ranije shvati da svet oko nas nije samo onaj svet koji vidimo golim okom, nego da postoji još nešto iza, a nešto što mi ne vidimo, a tu je. U Nikolinom slučaju ja sigurno nisam jedini koji ga voli i mislim, prosto Nikola je divan čovek, ali ne bi ja da pokušavam da racionalizujem razloge svoje ljubavi prema Nikoli koji. Prosto se to desilo i ja pretpostavljam svako ko pokuša da se bavi ovim poslom i da bude primljen na Fakultet dramskih umetnosti. Mi smo prvo zaljubljeni u naš posao, znači volimo pozorište, volimo glumu, volimo film. Znači već je to nešto što, nešto što nam je zajedničko. Strahinja i Nemanja su napisali, znači, seriju koja je dramaturški veoma čvrsta. Tako da je meni bilo potpuno jasno da tu nekih većih pomeranja ili problema neće biti. Mislim da je bitno da reditelj veruje glumcu i da glumac veruje reditelju. Ja sam negde veoma rano ne odlučio, nego prosto osetio da Nemanji mogu da verujem, a čini mi se i on meni. Naša praktična komunikacija na setu bi bila vezana prosto da otključamo scenu na pravi način. Ja ne mislim da žanr prolazi loše kod naše publike, ja mislim da kod naše publike loše prolaze loše stvari. Mislim da je naša publika super i da prihvata i pristaje na mnogo gore nego što bi trebala. Ja mislim da nije problem bilo kakva vrsta, da nije problem u publici, mislim da je problem u materijalu i kvalitetu proizvoda koji se publici nudi. Sva sreća da se nešto dešava zadnjih par godina i da kreću da se proizvode serije mnogo kvalitetnije nego što su se proizvodile ovde do pre 5-6 godina, sa par izuzetaka. To je kao onaj Obeliksov, ono što je popio kad je bio mali, razumeš, što ga štiti. U pitanju je vera, naravno, ali ne mogu da ti kažem, razumeš? To je, onog trenutka kad ti kažem, to u mojoj glavi može da izgubi svoju snagu. Imam sigurno jedno, dva, tri, četiri. Neke su veoma uopštene, neke su veoma specifične i negde pripadaju samo našoj porodici. Ali imam. I smešno sam. Ajde se odmoriš. Ja ću ti pomoći. Ajde. Tako mi drži. Ajde, slobodno dođi. Tako.
Tako. Tako. Hajde. Katabaza!